Pošto je pečenica? Pečenica 1010 dinara. Ko želi da proba pojedem još? A ovo pošto je? 2,5 kg. Vas zanima samo cenovnik, ništa više ne pojede. Ovo je najbitniji kaktivar, poredimo sve da se strada moje boje. Ne bi mi bili pobednici Sremske kulenijade u Erdeviku, apsolutni pobednici. Gde je bilo 164 izlagača. Želite nešto da probate? Kad se vratimo ću. Kulen. Kulen. Nije neki baš ekstra, ali je pobedio prošle godine u Erdeviku, gde je bilo 164 takmičara. Bili smo apsolutni pobednici te kulenijade. Ako vam to nešto znači. Evo ovde je uručila gospođa premijerka i gospodin Vulin. Koje ovom ladeno na 10 televiziju? Ne. To ne bute? Ne. To mu seče? Ne. E sad da vam dam odgovor na čega je mlevena. Na 10 i 22. Nego promer koji... Ja vam to govorim, 10 i 22. Izvolite. Promer rešetke, pričamo o promeru rešetke. Da, naravno. Vidim nekako mi je neobično pogotovo. Neobično jeste. 2.500 dinara je danas ovde. Inače je kulen taj 30 eura, prodaje se po 30 eura. Koliko je? 2.500 danas. Ali samo uz dužno poštovanje svih izlagača ovde. Svi nek dođu na crtu da stanu sa mnom za kulen. Evo sve ih pozivam ja. Ja sam radio 40 godina na Karneku. Onda vi znate šta je I zato sam Vi znate šta je kulen. Vidiš od oka da je... ali jedno, kada je ti, moraš uvijek vidiš kako se rasporedi. Nema prstena. Evo sad će čovjek da objasni. Nemam da ste. Ovo je vrhunski proizvod i nema ga tako danas. Čovjeku nismo ništa platili kao nas, kako objašnjati. Danas reklamira. Danas reklamira. 40 godina radi u Karnex. Nama to znači, hvala vam. Odakle je ovo? Selo Martinci. Kod Sremske Mitrovice. Ovo je realno taj kulen o kome si pričao. To je to. To je to i ona je tamo. Ovo je praktično najbolji proizvod na tezbi, jel da? Da. Ovaj kulen. Ubedljivo najkvalitetniji proizvod uopšte na manifestaciji. Koja je to? Kapan četak je 1300 dinara. 300 četak. Ovo vam je 900. Evo pogledajte kako izgleda naš proizvod koji je vrhunskog kvaliteta. Ocenjen je prošle godine u Erdeviku na kulenijadi kao apsolutni pobednik. Ja bih zamolio sve gledaoce koji će ovaj snimak pregledati da dođu, da probaju ili da poruče kod nas. Ovo je u pitanju lođina prerada. Danas smo trenutno u Turiji, demonstriramo naše proizvode ovde i garantujemo da niko ovakav kulen nema u Turiji. Izvolite doći probati da li u Turiju ili poručite. Ja vam se zahvaljujem unapred. Imamo ovde brojeve telefona, to će gospodin snimatelj da prikaže vama. Kulen se radi od svinjskog mesa, isključivo svinjskog mesa, ali ne od cele svinje, nego od biranih delova od svinje. To je but, jedan deo, laskare i vrat. Da bi dobili ovakav mozaik, ovo je deo vrata koji
ima 5% masnoće, što je sasvim dovoljno za kulen. I sad pogledajte ovaj kulen kako izgleda, kako je on kompaktan. Ovo je jedan komad koji je odsečen, pogledajte ovako sad. Evo pogledajte, on se vratio u prvobitni položaj. Ne raspada se, nema prstena, nema ništa. $6.000 krugno. To treba da ga 3 ova, tako? Ira. To je to.